Zdravo, ja sam Miloš Milisavljević, osnivač kompanije Strawberry Energy. Strawberry je pionir I inovator u oblasti tehnologije pametnih gradova I naš proizvod po kome smo najpoznatiji I koji smo mi, da kažemo, prvi na svetu izmislili jeste solarna pametna klupa za punjenje telefona I ostalih uređaja. Naš glavni dosadašnji proizvod, pametna klupa, je bila spoj, da kažemo, čistih izvora energije I s druge strane nekih modernih potreba digitalnog načina života gde smo počeli da sve što radimo, radimo na osnovu mobilnog telefona. Spajajući te dve stvari, uspeli smo da napravimo taj, da kažemo, digitalni hub koji smo postavili na prometna mesta u gradovima I gde smo na taj način uspeli da približimo čiste izvore energije hiljadama ljudi u njihovom svakodnevnom životu. Glavna inspiracija za pametne klupe je došla iz naše želje da solarnu energiju koristimo u gradskom okruženju. I za većinu ljudi ja verujem da je solarna klupa bila prvi kontakt sa solarnom energijom. Podrška Evropske unije je veoma značajna I to na najmanje dva načina. Prvi je regulatorni, a druga podrška je I financijska, koja je naročito značajna u tim prvim fazama kada su još uvek ti projekti novi I teško nalaze druge modele investiranja da bi se uopšte bilo koja tehnologija posla pustila u široku primjenu.